Ja sam Dušanka Stanojević, dolazim iz Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine. Znači, načelnik sam odeljenja za zaštitu voda, a sektora za zaštitu životne sredine. Danas smo u vašem gradu kako bismo predstavili regulativu, odnosno uredbe koje uređuju zaštitu voda u Republici Srbiji. I danas smo upravo sa skupom pod nazivom Novi pristup u zaštiti voda u Republici Srbiji. Znači, novi pristup podrazumeva i ulaganje velikih finansijskih sredstava, ali i veliko angažovanje svih subjekata koji učestvuju upravo u zagađivanju, odnosno ispuštaju svoje otpadne vode, kako vodotokove, tako da kažem zagađuju i podzemne vode. Ja bih rekla da danas imamo sedmi skup po redu u vašem gradu. Inače smo prošle godine, 2013. uz podršku OEPS misije održali takođe 10 skupova na ovu temu, a sada je sedmi skup i očekuje nas sutra skup u Vranju i još dva skupa u Beogradu u toku novembra. Mi smo u procesu pridruživanja Evropskoj uniji i za poglavlje 27 imamo u narednom mesecu proces pregovora. Kao što znamo, oblast voda je jedna od najzahtevnijih oblasti, jer tu su potrebna velika finansijska ulaganja. Moram da kažem da predstavljamo uredbu o graničnim vrednostima zagađujućih materija u vode i rokovima za njihovo dostizanje, da je ona najznačajnija za zagađivače, jer sadrži granične vrednosti emisije. Znači, svi zagađivači moraju ispoštovati te granične vrednosti. Za nova postrojenja te granične vrednosti važe odmah, a za znači postojeća postrojenja ili postrojenja koje su van funkcije ili koje treba da se rekonstruišu, znači rok je 2030. znači za industrije, a 2045. za komunalna industrijska, odnosno komunalna postrojenja. I ti svi zagađivači će u svojim akcionim planovima predvideti sukcesivno dostizanje tih graničnih vrednosti. Znači, neće odmah postići, ali moraju, znači, akcionim planovima da predvide kada će 2030. ili 2040. kako, na koji način da dostignu te granične vrednosti. Ukoliko ne postignu, biće zatvoreni. Mislim, imaće dug period i upravo smo dali taj dugi period kako bi u krajnjoj liniji imali mogućnost apliciranja prema evropskim fondovima i naravno drugim fondovima za znači finansijska sredstva.